te cu. Da, bali, ne te cu. I srebrne šume, zveri veće manje, svako bi popodne došle na klizanje. Došle na klizanje. Uz muziku vetra samo stari medan igraje lance pod vodu odgledam. Leta Magalija pače mudro ježu, velika mu glava drži. Došli u našu emisiju koja se zove Peđolino Kids Plus, ili kako mi to obično govorimo, Peđolino Deca Plus. A ko su to danas Deca Plus, da znate? Izvođači. Jel da? Da. Stvarno, ko još? Gosti. I gosti, izvinite, molim vas, dalje. I ko još? I škola. Jel? Da. Pa kako smo mogli da premestimo školu ovde u studiju? Zvite, pa ne ima celu školu. Nego kakvu školu? Samo nastavnicu i njene učenike. A to je, ja, dobro, ja sam mislila da ste počeli da premeštate 3000 kvadrata ovde u studiju. Ne može da stane, mislim, stvarno. Još fiskulturna sala, mislim, stvarno. E, pa izvinite, molim vas, onda, ja znam ko su nam gosti. Ko? Evo, ako. Prvo, gosti su nam sjajni učenici osnovne škole. Sveti Đakon Avakum iz Trnave. Je! Yeah! Mahnite, u ovom trenutku gleda vas preko 5 miliona ljudi širom sveta. Slobodno mahnite tamo. Javite se da znaju vaši da ste ovde. Tu su nam i sjajni, uvek fantastični izviđači. Je! Maknite vi da svi znaju da se niste izgubili negde u šumi, nego ste ovde kod nas u studiju. I ovog trenutka mi pozdravljamo koga? Pozdravljamo vam. Naše gledalce. E, vas, stvarno? Da. Pa pošaljite im poljubac tamo. Pa mislim, stvarno, nisam baš mislio tolike poljubce, nego ako poljubci. U ovom trenutku pozdravljamo sve one koji nas gledaju u Republici Srpskog putem BN televizije. Jedan aplauz, molim. Pozdravljamo
Pozdravljamo sve naše gledalce koji nas gledaju u Makedoniji, Sloveniji, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i pozdravljamo pogotovo naše fan klubove koji se osnivaju, naš fan klub na Novom Zelandu, u Južnoj Africi, koji nas u ovim trenutku gledaju putem live streama ili vam YouTube-a. Nađite adresu pa gledajte do mile volje. Jedan aplauz. Pozdrav! Dobro, šta ćemo sad? Sad smo sve najavili, možemo da imamo kući, a? Ne. Nego što? Što? Dobro, važi. Pa šta ćemo onda mi sad da radimo, a? Pa da pitamo pitanja te goste. Mislite, a? Da. Da ih bolje upoznamo, a? Da. E, pa onda, sljedećih 50 minuta uživajte zajedno sa našim gostima. Dakle, kao što smo rekli, sjajni učenici osnovne škole Sveti Đakon Avakum iz Trnave, izviđači koji pevaju. Da, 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 pevaju. Vi to ne verujete, ali znajte da će biti stvarno dobre pesme. Prema tome, uživajte. Saro. Molim. Jel čitaš ti knjige? Čitam ti. Blago tebi. Ja ne stižem nešto. Šta ja znam, sve nešto kao krenem da čitam pa zaspim. Sram te bilo, Peđolino. Pa i treba da me sram. Znaš šta, ja moram podhitno da se konsultujem. Znaš, danas imam priliku, zato što nam je u gostima Mila Mutavđić. Mila Mutavđić nije samo nastavnica, no, on je profesor srpskog jezika, ona je i književni teoretičar. Ona će svašta lepo da nam kaže o knjigama. Ona je čak i jedna od urednica i časopisa Vitez, aha. Nego mislim da je Aleksandra tu i da Aleksandra nešto zna, aha. Hoćemo se pridružimo? Hoćemo. Ajmo. Aleksandra, dobar dan. Dobar dan. Pa gde ste vi u zadnje vreme? Pa u osnovnoj školi. Jo, da, tačno. Ja sam mislio ono, kao, kakav je bio raspust? Odličan. Odličan. I čitali ste knjige, kao uvek, jel? Jesi. Znao sam, znao sam. Ona jedva čeka da dođe raspust da bi čitala knjige. Pa izvinite, molim vas. Onda, gospodice Aleksandra, koga tu imamo u gostima? Profesorku. Yeah. A pa to je Mila. Jo, Mila, dobar dan. Dobar dan. Pa mislim, kad je rekla profesorka, ja sam se sledio, ali ja znam kao ste vi profesor. Vi ste jedna od najomiljenijih profesorki. Kažete, vi nam dolazite iz osnovne škole, Đakon, Sveti Đakon Avakum iz Trnave. Imaš ti neko pitanje? Imam. E, onda izvolite mikrofon. E, pa izvoli se. Kako izgleda sarađivanje sa časopisom Nevern? Vitez. Vitez. Pa eto, mi sarađujemo sa časopisom Vitez otkako je Vitez nastao, otkako je počeo da izlazi. Znači, on je prvo ušao u našu školu. Svi učenici škole čitaju Vitez, šalju svoje pesmice za Vitez, a ja se, eto, kao njihov nastavnik trudim da u svakom časopisu napišem po nešto. Nisam baš mnogo zabavna jer vodim rubriku ove godine iz gramatike. To baš nije omiljeno, ali morate priznati da je potrebno. Inače, kao što znate, Vitez je divan časopis i sarađivati sa Vitezom je divno. Preko Viteza sarađivala sam i sa Peđolinom, tako da smo mi i tu stari drugari. Naravno, on je bio i gost u našoj školi i eto, ponosimo se time, jel? Da li u vašoj školi negujete lepe reči i lepo pisanje? Naravno, ne negujem ja, to neguju moji đaci, oni su mnogo bolji od mene. Ja sam samo tu da im malo pomažem koliko mogu, nekad baš i ne mogu, koliko oni to sjajno umeju da rade. Lepo pišu, čitaju, pišu pesme, priče, recituju, umeju i da glume. Eto. Da li vaša škola izdvaja talente? Naravno, u svemu. Pa mi imamo i sjajnu teniserku ovde. Ona je dobila zapravo nagradu sportista grada Čačka. I sad je bila na turniru. Zapravo bila je na meču. I pravo je završila meč i stigla u emisiju. Eto, Sofija. Koji pisci dolaze kod vas u goste? Svi pisci, svi najbolji pisci dolaze kod nas u goste. Evo, baš pre neki dan je bio sa nama Nikola Stojanović. Mislili smo čak da će i doći, međutim, odlučili smo ipak da odložimo to za neki drugi put. Dolazi Nedeljko Popadić, dolazi Nikola Stojanović, dolazi Boško Živanović, dolazi Lela Marković, dolazi Jadranka Ćulum.
da ti ne kažem, Lidija Nikolić je bila skoro, Slobodan Stanišić i tako dalje i tako dalje. Svi pisci dolaze u našu školu. Hvala, bilo mi je drago da se s vama upoznam. I meni, dušo, bilo je drago imati ovako divnog voditelja. Hvala. O, pa Mila, jeste videli? Pa, jer ona to sve lepo rekla i gramatički, je lepo se izražava. Kako da ne, sjajna je. Sjajna je. A najlepše je kad piše ćirilicom. Znači, ja strašno volim kad se piše naše pismo. I eto, poručujem svoj deci koja slušaju emisiju i one koji će preneti onima koji nisu. Molim vas, čuvajte naše pismo, ono je zapravo naš identitet. Tako je. I mi ćemo to da radimo. Mila, mi ćemo danas da vidimo i neki mali program vaše škole. U međuvremenu, evo sad, ćemo malo i da vidimo kako izgleda vaša škola, šta se ima u njoj. Jedan deo neke predstavice i svašta toga lepog, a mi ćemo onda, Mila, da pozovemo i vaše učenike da nam nešto pokaže. Može? Može. Može, odlično. Tvoj plan. Tu si procvetala iz očiju žrtvi, uz žive su se borili i mrtvi, mrtvima živi dižu ovaj znamen. Knez Miloš je popa Simu Sjeničanina poslao u Beograd Sulejman Paši Skopljaku sa pismom i izveštajem o buni. A pop Radovan Vujović doneo je ustanicima na brdo Ilijak Miloševu poruku. Kada su se mnogi razbežali, jedni su oružje posakrivali, drugi se u šumu odmetnuli, a jedan broj ustanika krenuo je u Dragačevoj stijeni sa Ivomanom Parisijem i Đakonom. Drage moje, gospice Saro, kako se zove vaša škola? Moja se zove 20. oktobar. A kako zove vaša škola? Osnovna škola Stevan Sinđelić. A kako zove moja škola? Pa ti si valjda završio školu. Nisam još, upisao sam prvi razred. Ponovo, po stoti put sam upisao prvi razred. Ja idem, hoću da idem u školu, Đakon, i to Sveti Đakon, a Vakum iz Trnave. Hoću tamo da idem u školu. Bravo, Peđelino. A da vidite kako je ta škola, oni imaju svoj časopis. O, dobar dan, gospice, vi se zovete? Aleksandra. A vi se zovete? Sofija. Sofija, šta vam je to? To je neki časopis. To je naš časopis Trnavska ruža. O, hoćete nam predstaviti malo, a? Hoćemo. Ko će prvo? Ja. Izvolite. Hvala. Mi smo učenici 6. razreda osnovne škole Sveti Đakon na Vakum u Trnavi. Trnava se nalazi kod Čačka, a rekla bi da je značajna po tome što je u njoj počela Hadžiprodanova buna. U Hadžiprodanovoj buni stradali su mnogi srpski rodoljubi, među kojima je i mladi 20-godišnji Sveti Đakon na Vakum Lijepoje. Karakteristično je da ga je majka molila da se poturči, ali on to nije hteo i umro je ponosno sa rečima na ustima Srbije Hristov raduje se smrti. Ove godine smo proslavili 200. godinu Hadžiprodanove bune i u tu čast izašao je vanredni broj našeg časopisa Trnavska ruža koji izlazi već 10 godina. Pa mislim, vi ste zaista onda impozantni. Da vidimo, je to taj časopis, ja? Da. O, ja mogu malo da ga pokažem? Ja ću da budem vaš billboard trenutno, pokazujemo časopis, pogledajte kako je, pa izvinite ko to radi, šta to radi, imate vi nešto da kažete povodom toga? Pa naravno. Izvolite. Trnavska ruža ove godine izašao 11. broj, časopis sadrži sve aktivnosti koje se odvijaju u našoj školi, tu su izveštaji sa ekskurzija, škola u prirodi, izveštaji sa takmičenja i tako dalje. Ove godine na naslovnoj strani nalaze se učenici i nastavnici koji su ove godine bili najuspešniji. Pa bravo, jedan aplauz, jedno je! To je to, jel? A, bili ste sjajne. Da vi niste možda neke novinarke? Nismo. Da vi niste možda teniserke? Jesmo. Stvarno? Ko je teniserka? Ja. Jeste vi ta čuvena teniserka koja je bila na meču i došla pravo u emisiju? Tako je. Ajmo jedan aplauz, jedan je. Ali mi moramo da vas predstavimo, je li tako? Pa pretpostavljam da onda imate i novinare koji će to da urade, a? Dođite, molim vas, gospice, kako se vi zovete?
Jovana. Jovana, vi ste novinarka? Pa, možda. Što je možda, vi jeste novinar? I kako je skromna. I, kažete mi samo šta vam je to? Pitanja za našu teniserku. Stvarno? Vi ćete ovdje napraviti jedan prvi televizijski intervju? Da. Wow, jedan aplauz. Jeste videli? Jeste videli važe? Pa izvolite, ja vam predajem mikrofon, televiziju, sve ostalo, pa uradite koleginice, šta znate, izvolite. Hvala. Kroz časopis smo se učili i novinarskoj veštini. Sofija i ja ćemo vam prirediti jedan intervju. Ovo je Sofija Đonisijević, odlična učenica naše škole. Ona je šesti razred, dobitnik je titule za najuspešniju sportistkinju grada Čačka. Zbog čega je Sofija dobila ovo značajno priznanje, saznaćemo iz sledećeg intervjua. Kom se sportom baviš i kada si počela da ga treniraš? Treniram tenis od svoje šeste godine. Moj prvi trener bio je Radovan Nikolić. Zbog čega si se odlučila baš za taj sport? Koga smatraš svojim uzorom? Ideju da se bavim ovim sportom dao mi je moj deda koji je bio sportista. Tenis sam zavolela gledajući teniske utakmice, zamišljala sam sebe u ulozi teniserke. Bila sam srećna kad sam počela da treniram. Pored našeg najboljeg tenisera Novaka Đokovića, moj uzor je Marija Šarapova. Želili bismo da saznamo nešto više o sportu kojim se baviš. Koji je tvoj omiljeni udarac? Moj omiljeni udarac je backhand, dok na forehandu još moram puno da radim. Moja omiljena podloga je beton. A kako reaguješ na izgubljene poene? Pa ponekad se ljutim na sebe, a nekad znam i da udarim reketom u pod. Koji su tvoji dosadašnji najveći uspesi? Gde ste sve putovali? Najveći uspesi su mi dva treća mesta na državnom prvenstvu, kao i titula za najuspešniju mladu sportistkinju grada Čačka. Putovali smo u Austriju, Tursku, Crnu Goru, Hrvatsku i u mnogim gradovima po Srbiji. Svuda nam je bilo lepo i stekli smo puno prijatelja. Kako uspevaš da uskladiš treninge sa obavezama u školi? Trudim se da održim odličan uspeh koji sam do sada imala. Učim noću između treninga, a tu je naravno i razumevanje nastavnika. I za kraj, koji je tvoj cilj? Moj cilj je da osvojim najveći teniski turnir Wimbledon i da postanem broj 1. Saro! Molim. Saro, jel ti čitaš neki časopis možda? Naravno. Koji časopis ti čitaš? Vitez. I ti čitaš Vitez? Da. I ti, molim te, Aleksandra, da li ti čitaš neki časopis? Što ne bi čitala? Koji ti časopis čitaš? Pa Vitez. Čije? Ovi samo čitaju, ja ne znam što im je danas. Čitate časopise, knjige i tako dalje. Hoćete da vam predstavimo malo Vitez, a? Može. Mislim da u ovoj školi postoje sjajne devojke koje znaju šta je časopis Vitez. Idem ja do njih malo više da predstavim. Može? O, dobar dan. Dobar dan. Kako se mi zovemo? Ja sam Marta. I ja sam Peđolino. Kako se ti zoveš? Ja sam Petra. I ja sam Peđolino. Drago mi je, vi imate u ruci časopis Vitez. Časopis Vitez. Naš omiljeni časopis svakog meseca nas obraduje kada dođe u našu školu. Odlomke iz časopisa Vitez kazivaće moji drugari Petar, Jovana, Sofija, Dobro. To je čuvena ekipa koja onako baš zna nešto, a? Pa da. Čekaj, Petre, kakav si ti učenik u školi? Ha? Odličan. Baš odličan, ja? Pa je baš odličan, ali jesam. Jesi odličan, onako, baš. Kaži mi, mahni tamo Petru, sad te gledaju sve devojke iz Trnave i kažu, vidi našeg Petra. No, jeli, Petre, kaži mi, molim te, je li ti malo glumiš? A? Da. Šta ćeš biti kad porastiš? Doktor. Eš, što baš doktor? Pa, volao bi da lečem ljude kad se vas boli i tako. Bravo. I gospodice, kažete mi, šta ćemo mi sad vidjeti? Hoćemo vidjeti malo delove iz časopisa, vidite? Pa imaće recitacija, dramatizacije i koja šala? I poneka šala. Pa vama je lepo u školi? Naravno. Mi smo videli kako izgleda škola u Trnavi, ali kaži mi, molim te, šta vi radite u slobodno vreme? Pa u slobodno vreme se bavimo raznim aktivnostima, pripremamo predstave i... I to imate u školi? Pa da.
Pa čovjek prosto da poželi da ode u Trnavu i da se upiše u tu školu, ja ću to da uradim, a? Jeste čuje vas dve? Jeste čuo? Jesmo. Ne sede na Facebooku kao vas dve. Pa ni mi ne sedimo. Ne sedite? Pa normalno sedite pored Facebooka, jel? Ne, mislio sam, čitate, dobro, one čitaju. Danas, koga god sam pitao od mojih mladih drugara, svi čitaju što je poželjno. Jel' tako? Hoćemo mi da vidimo onda to? Pa da. Pa da vidimo onda delo iz časopisa Vitez, a kazivaće nam drugari iz osnovne škole Sveti Đakon Avakum iz Trnave. Molitva, Nedeljko Popadić. Sačuvaj, Bože, sve dobre ljude. Mira i zdravlja nek svakom bude. Pomozi, Bože, ne daj da strada neko ko voli i ko se nada. Nek beskućnici skrovišta nađu. Obuzdaj buru, sačuvaj lađu. Gde god da besni, ugasi vatru, spasi palatu, cigansku šatru. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože, Mario Djevo. Skitnicu noćas čuvaj na putu, upali baklju najveću žutu. Digni sa poda onog ko jeca, nek žive majke, nek žive deca. Gladnima hleba, žednima vode, rešetke sprži svima slobode. Podmetni šaku kad neko puca, ranjenom neka srce još kuca. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože, Mario Djevo. Nek dođe onaj onom ko čeka i bolesnima pronađi leka. Molim te dušom, telom i hlebom, zastavu svoju pronesi nebom. Iscrpljenom podari snagu i zaljubljenom sačuvaj dragu. I napuštenom da nađe brata, otvaraj noćas nebeska vrata. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože, Mario Djevo. Zakloni onog koji se krije, stani pred slepog preprovalije i neka progran zavara hajku, pomozi sinu da vidi majku. I oprosti onom koji se kaje i daj da ima onom ko daje. Pomozi dobri onom ko brani on je na tvojoj strani. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože, Mario Djevo. Tamara, Nedeljko Popadić. Kada bih ja tako ušla na čas, nastavnica bi me izbacila iz učionice. Kada bih ja ušla tako kao Tamara. A kako Tamara ulazi na čas? Kao prvo, kasni svaki treći dan, ali ne kasni mnogo. Zakasni 30 sekundi ili minut, tek da nastavnica nema vremena da pita da li su svi prisutni. Otvori vrata, uđe. Kvaku iza sebe jedva dotakne, ali vrata ipak blago zamahne da se čuje kada se zatvore. Ne mnogo da se čuje, ne dovoljno mnogo da bi zbog toga bila pomenuta, ali da se čuje. Nasmeje se od uva do uva i pokaže svoje zube najlepše na svetu. Nonšalantno se ljulja do klupe. Ne mnogo da bi zbog toga bila pomenuta, ali ne hoda normalno. U ruci uvek drži svesku. Svi gledamo u nju. Svesku lagano baci na klupu. Ne iz daljine, već izbliza. Sveska lupi i napravi pun krug na klupi. Ne lupi dovoljno jako da bi zbog toga Tamara bila opomenuta, ali dovoljno da joj se divim. Pokušavao sam 100 puta da tako zatvorim vrata, da tako bacim ili spustim kako hoćete svesku na klupu i nikada mi nije uspelo. Niko ne ume na svetu ni da sedne tako kako Tamara sedne. Levim stopalom povuče stolicu malo unazad, da blago škripne. Ne mnogo da bi je zbog toga nazvali nepristojnom, ali sasvim dovoljno da uznemiri srca dečaka 601. Neki te ne vole ljudi, Nedeljko Popadić. Postoje ljudi, moj sine, koji te ne vole. Tako. Ali nemoj da te to brine. Ne može voleti svako. Sve jedno je da li ih koriš ili daruješ cveće, predaš se ili boriš. Neki te voleti neće. Zajedno tako teku vam dani. Za isti sto ćete sesti. Ali ste svetovi strani koji se ne mogu sresti.
i možeš pružiti ruku, vaditi srce iz grudi, priznati patnju i muku, neki te ne vole ljudi. I možeš brod kad im tone džinovskom rukom ga dići, opet će da te se klone i svom ostrovu će ići. I zato nastavi dalje. Neodlučni su slabi. Gospod ti veta šalje, ne okreći se i grabi. Razapni jedra i maštaj, pobeđuj metar po metar i praštaj. Prašti im praštaj, nijim naklonjen vetar. A kada stigneš do duge i svet kada pronađeš novi, nek te ne obuzme tuga, opet ih opet pozovi. U južnoameričkom odmaralištu San Alfonso del Mar u Čileu smešten je najveći bazen na svijetu, dugačak 1 km, a dubok 35 metara. Pogodan je za razne vrste sportova na vodi. Ušao je u Guinnessovu knjigu rekorda kao najveći bazen na svijetu. Deda Mraz deli poklon u Peričom odeljenju. Deda Mraz, ko hoće loptu? Perica. Ja. Deda Mraz, ko hoće avion? Perica. Ja, ja. Deda Mraz, a ko hoće kompjuter? Perica, ja, ja, ja. Deda Mraz to dosadi. Deda Mraz, ko hoće batina, Perica? Pa dajte ljudi, ne mogu ja baš sve, uzmiti i vi nešto. Svako je za nešto rođen. Zorica Ranitović. Poštovana publiko, želim da vam ispričam jedan čudan, a lep događaj koji je uticao na sve nas. Znate, mi imamo finu razrednu. Dobra je to žena. Kulturna, tačna, dosledna. Ima stila u svemu. Jedino, neka, sami uočite šta je bilo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, izvinite. Ja sam otac vaših učenica bliznakina, Mine i Tine. Drago mi je. One prethodne nedelje nisu dolazile u školu. Da, znam. Zato sam i došao da opravdam časove prethodne nedelje i da popričam sa vama o njihovom uspehu. Pa znate, baš fino što ste došli. Njih dve i nisu tako sjajne učenice. Kako to mislite? Znate, kad učenik ne postiže najbolje rezultate iz srpskog jezika, matematike, fizike, hemije, to znači da školu nije shvatio ozbiljno. Ipak mislim da ne treba sve slučaje stavljati u isti koš. Djeca imaju različite afinitete, treba ih razumjeti. Razumeti? Ako ih ja ne razumem, ne znam ko ih razume. Ne ljutite se, ja samo želim da vam kažem... Vidim ja šta vi hoćete da kažete. Ne, niste me razumeli. Ja samo želim da vam ukažem na neke dječje sposobnosti koje u školi ne dolaze do izražaja. Ne dolaze do izražaja? Zar kroz ovoliko nastavnih predmeta vaše ćerke nisu mogle da dođu do izražaja? Mogle su, ali nisu imale prilike. Kako to? Pa evo, ja sam došla da opravdam časove prethodne nedelje. Ne zato što su one bile bolesne, već zato što su putovala na takmičenja. Na takmičenja? U čemu se ne mogu takmičiti? Pa evo, Mina je putovala na međunarodno takmičenje mladih slikara, a Tina je putovala u Beč na pretakmičenje u svjetskom prvenstvu u plesu. Obe su osvojile zlatnu medalju. Ali, ja nisam znala da se one bave slikanjem i plesom. I meni je žao, draga razredna, što vi to niste znali. Ali drago mi je da je neko prepoznao njihov talent i kako ga treba gajiti. Meni je stvarno neprijatno. Ja trebala da ih pitam zašto nisu bile u školi. Da, trebala. Kada su se vratile sa takmičenja, samo su maštale o tome kako će vama ponosno saopštiti svoj uspjeh. Ali vi ih niste ni upitali, a kamo li čestitali. Zato, verujte mi, i nije mi žao što nemaju punu đačku knjižicu petica, već je drago mi je da imaju punu dušu, jer su pronašli ono što znaju i vole da se bave. I draga razredna, svi znamo da je svako za nešto rođen. I zato, molim vas, opravdajte im časove i ne ljutite se što sam zadržao, zato što sam zadržao malo duže. Doviđenja. Doviđenja. Ništa. Ništa. Dođite nam opet. I pozdravite devojčice i čestitajte im moje ime. Da, tako je to bilo, ali od tog dana sve je bilo drugačije. Naša razredna je nama postala glavni oslonac koji nam je ulepšao dane školovanja. Ja volim svoju učiteljicu, ali moj tata nije ravnodušan prema njoj. Sit sam škole. Imate li nešto lakše za varanje?
U školi sam gladan znanja, zato uredno plaćam užinu. Kad tata vidi moju đačku knjižicu, on odmah traži svoju zasanu. Kad ja ne naučim gradivo, moj tata me nauči pameti. Kada moja mama ide na roditeljski sastanak, ona razmišlja o rastanku sa životom. Posle mog tajnog sastanka, moji roditelji imaju tajni sastanak. Bolje gledati filmove strave i užasa nego moju đačku knjižicu. Druže moj Petre, da te pitam nešto. Ovo je strašno, a ko je ovo? Mislim, čiji su ovo aforizmi? To su aforizmi Rada Đerovića i Šapca. A, pa znamo, Rade bio pre neku emisiju kod nas ovde. Sjajno si to kazao. Petre, pozdravi tamo celu školu, sve učenike, nastavnike i ceo tvoje mesto. Može? Hoću. A vi mahnite slobodno. Jedan veliki aplauz. Bila je to škola, Sveti Đakon Avakum. Jedan veliki aplauz, volim. Tik tak, tik tak, tik. Saro! Molim. Što se lepo bukla. Hvala. Nije valjda da opet nisi izlazila iz butiksa? Pa... Butiks Kotex, jel? Da. Znao sam. A šta radi ona Aleksandra tamo? Pazi, ona našla neke drugarice i sad njih tri pričaju, a mi ništa, a? Čudimo o čemu pričaju. Hajde. Aleksandra! Molim. Mislim, koji su ti to drugarice? Pa izviđačice. Stvarno? Da. Kod nas u emisiji? Jeste. Jee! Pa mi smo i to znali, zato što smo odmah na početku najavili. Saro, upoznaj nas, mislim, izvinite, kako se mi zove? Mira. Mira i? Marija. Marija. Ajmo jedan aplauz. Mira i Marija. Ako ste mislili da u ovom trenutku mi ne znamo zašto su Mira i Marija ovde, prevarili ste se jer mi znamo zašto su one, a to je vrlo nešto zanimljivo. Miro, Mario, kažite, molim vas, kakav je to muzički festival? Mislim, izviđači, ja znam, vidite, tamo po šumama i gorama pravite logore i svašta. Znam i da se peva uveče na žurkama, ali kakav je to muzički sad neki festival izviđači? Akcija Svetosavski susreti je utemeljena 1993. godine kao najznačajnija aktivnost svih beogradskih izviđača i ta se na dan Svetog Save, proslave Svetog Save, domaćin te akcije je odred izviđača Sveti Sava iz Beograda i on je osnovan inače 26. aprila 2000. godine, a od 2002. godine je domaćin te akcije. Od 2005. godine ta akcija se zove Svetosavski susret izviđači pevaju i na toj akciji je učestvovalo sve ukupno oko 4000 izviđača iz preko 50 odreda širom Srbije, Republike Srpske i Crne Gore. Bravo, ja? Jesi čuo, Saro? Jes. Pa meni je drago, kad ga čujem ime Sveti Sava, ja se nekako rasplinem i volim, znači i vi ste se uključili u Svetosavsku nedelju. Bravo. E, kaži mi, molim te, šta ste onda pevali? Mislim, jeste pevali, jeste igrali, šta ste radili? Bile su izviđačke pesme. Ove godine je bila naša 10. jubilarna akcija i bilo je 452 učesnika na akciji. Bilo je iz 13 različitih gradova i opština, takođe je bilo 22 odreda i 38 ekipe na akciji. Ponisim jedan aplauz, bravo! Tajni život izviđača, jesi ti znala za ovo? Nisam. Nisam nijedna. Aleksandra, jesi ti znala za ovo? Sad sam čula i sad znam. Brzo da obučeš izviđačku uniformu. Ne, ne bi ona, pazi. Gde ste, jeste opet zaglavila u butiku Kotex? Naravno da jeste. Da im, šta ste obukali? Sve se nešto modiraju, evo, njih dve, to ti je, takve su godine, pa dobro, ajde, lepo izgledate, ajde, mislim. Hvala. Mislim, stvarno, ali da pitamo i naše gošće, to su uniforme, jel? Da. Šta znači ove marame vaše? Svaki odred ima svoju posebnu maramu, to jest svi u odredu biraju koje će im boja biti marama. Naprimer, naša marama je izgleda ovako. Imamo takođe i naši drugari iz Nadela. Mm. Oni imaju žuto-plave marame. I po tome se razlikuju. Da, po tome se razlikujemo. Iz kog ste vi odred? Svetog Save. Iz odreda izviđača Sveti Save. Imamo i amblem, da.
O, pa lepo. Pa lepo, mislim, stvarno. I vi tamo isto pevao. Čemo čuti neke pesme, ne? Da. Da. Onda vas gde nas vodite sada u izviđački život koji peva. Može? Može. Koji će, hoćemo prvo naše drugare iz Starča? Može. Može. Jedan aplauz. Dakle, sad gledajte kako izviđači pevaju. Yeah! Dakle, odred iz Starčeva prvi, vas dve, znate gde je Starčevo? Gde? Ne znate gde, znate gde je Pančevo? Da. E, pa Pančevo je iza Starčeva. Ne, Starčevo iza Pančeva. Pa stari... gde je to Starčevo? Starčevo? E, pa u domu staraca. A šta se zove Starčevo? U stvari ja nemam, u stvari ja znam gde je Starčevo, ali više će nam reći dobar dan, dobar dan. Dobar. Vi ste je vođa ove male ekipe, ali tako? Da. A zovete se? Ja sam Predrag Stanković, starešina odreda izviđača na Adeli Starčeva. A, pa je li tačno da oni tako lepo pevaju? Da. Mi učestvujemo već možda 5-6 godina na ovom festivalu ili takmičenju izviđači pevaju i obično uzimamo prva, druga ili treća mesta, tako da smo vrlo često pobednici tog festivala. O, jedan aplauz, bravo! Znači, osim što ste dobri izviđači, vi ste i muzikalni, jel? Kažete, Starčevo odmije praktično iza Pančeva, jel? Da, Pančevo je predgrađe Starčeva. Tako je, obično tako kažu svi Starčeva, da. Ali da. Vi imate tamo puno tih dolina, livada, imate gde da radite vaše izviđačke aktivnosti, jel? Naravno, naravno, iza nas je Deliblatska peščara, koja je nepresušan izvor izviđačkih izleta, takmičenja i ostalo. Odlično. Evo, videli ste. E, sad da ih čujemo. Možemo? Možemo. Izvolite, vi se sklonite. E, imate li neko pitanje za njih? Imamo. Izvolite, tineđeri, pitajte. Hvala. E, Zdravo, kako se zoveš i prezivaš? Zovem se Selena Starčev. Ja sam izviđač odreda Nadel, dolazim iz Starčeva. Da li je neki poznati muzičar nekada bio izviđač? Mislim da ne, možda jeste, možda grešim, ali mi imamo naš orkestar i ovaj, zbog njih smo i osvajali ta prva mesta, jer smo imali pratnju, muzičku pratnju. Yeah. Hvala. Zdravo, kako se ti zoveš i prezivaš? Milosavljević Vuk. Šta radite dok ste na logorovanju? Pa dok smo na logorovanju idemo na razne izlete, pa, u šume. Jedemo kobasice na logorskoj vatri. Tako je, bravo. Hvala. Kako se ti zoveš i prezivaš? Natalija Dinić. Koje pesme slušate izviđači? Pa imamo Žiku Miku, imamo i naše autorske pesme. Hvala. Bravo, odlično, jedan aplauz. Evo sad ide vaša. Šta ćete da nam otpevate? Vašu autorsku ili Žiku Miku? Autorsku. Autorsku, vi? Smisli? E, baš da čujem, čekaj, izvinim, molim te. Ne baš mi, nego načelnik Marko. Stvarno? Mahnite Marku, mislio čovjek. Je, može? Ajmo jedna pesmica. E, i Starčeva direktno iz izviđačkog odreda koji se zove Nada, važno. Ova pesma refren nema, nema veze, bez problema, nema kraja ni početka, baš je zato ona svetska, svetska kao neko more, izviđači je sad vole, tokom cele šumske škole, na vr brda, na vr gore, u šatoru ili kraj reke, pored crne, pored zeke, pored druga, pored vođe. U kuhinji dok se glođe, tokom marša ili smotre, dok se penješ i na lotre, po danu ili noći, svuda ona može proći, može petkom, može sredom, kada kreneš može redom, uzjackica ili šema, jer ova pesma refren nema. Bravo! I evo ga još jedan odred ovde, oni imaju žute marame. Dobar dan, vi se zovete? Jelena. Jelena, kako se zove ovaj vaš odred, odličan, fin i divan? Odred izjača Ratko Vujović Čoče. Mi smo na Vidikovcu, Beogradu.
Isto takođe ove godine smo učestvovali na svetoslovskim susretima. Spremili smo takođe jednu pesmicu da vam pokažemo kako mi lepo i divno pevamo. I pa super, odlično. Znači vi se jako dobro družite, ja? Tako je. E, mene zanima ovako, da li vi stariji u izviđačima pazite na ove mlađe? Naravno, vidite kako su lepo očuvani. Lepo, divno ste ih ovako sredili, okupali i štirkali. Odlično, mi ćemo sad čuti njihovu pesmu, ali ajde da vidimo i šta tinejdžeri imaju da pitaju. Može? Može. Predstavite nam kako se zovu i da imamo šta imate vi njih da pitate. Izvolite. Zdravo, kako se zoveš? Sandra. Da te pitam, koja si škola i koji razred? Treći sam razred, imam Branko Ćopić. A kakav si đak? Odličan. Hvala. Zdravo, kako se zoveš? Emilija. Koja si škola i koji razred? Treći sam razred i idem u školu Branko Ćopić. A da li se družite i van logorovanja? Da. Hvala. Zdravo, kako se zoveš? Pavle Kojonžić. Koja si škola i koji razred? Ja sam četvrti razred osnovne škole Branko Ćopić. Da li nastupate na još nekim festivalima? Da. Hvala. A njega? Kako se on zove? Kako se zoveš? Matija Mihajlović. Matija, kaži mi, ko je jači, devojčici ili vi? Mi. Aha, da. A devojčice su mnogo slabije od nas. Stvarno? Da. Ali pomažete kad ste na logoru? Da. Pa normalno, bravo. Šta ćemo čuti? Ćemo čuti? I pomažemo jedni drugima. Bravo, zato ste vi najbolji izviđači. Šta ćemo da čujemo? Hoćemo neku pesmicu? Da. E, pa izvinite, gospodice Saro i Aleksandra, slušajte sad kako ne peva i dođete ovamo. Izvolite, može. U šumu smo mi krenuli ka logoru svom baramba. Tu smo odmah podignuli lepi šumski dom, baramba. Šatori su nam domovi, šuma nam je grad, baramba. Prirode smo mi sinovi, veselmo se sad, baramba. Oko nas se k nebu dižu, smreka je labor, baramba. A pod njima pesma peva izviđača zbor, baramba. Šatori su nam domovi, šuma nam je grad, baramba. Prirode smo mi sinovi, veselmo se sad, baramba. Bravo! I u nastavku emisije videli ste malo ispod toga, videli ste kako se peva, a ovde je još jedan izviđački odred koji se zove kako? Mi smo odred izviđača Narodnih hera Miodrag Milanović Lune i odred izviđača Vaca Čarapić. E, gde se nalazite? Pa, mi smo na sedište na Zvezdari, odredu Lune, a Vaca Čarapić je na Zelenom vencu. Wow! I vi pevate? Da, i mi pevamo. E, ajde vas predstavim, kako se vi zovete? Ja sam Tamara Ananić, učenik sam petog razreda, idem u osnovnu školu Aleks Šantić. Dobro. Ja sam Milica Tubić, idem u osmi razred, osnovne škole Stevan Cinđelić. Ja sam Marija Stanović, idem u osmi razred, osnovne škole Vasa Čarapić. Je, a vi? Vi ste mlađa grupa, jel? Pa izvinite što ste lepi, jer imate vi momci neko pitanje za njih? E, dođi, molim te, Lazo, predstavite s one strane, ajde. Kako se zoveš? Zovem se Ivana Ananić. U koju školu ideš i koji si razred? Prvi sam razred, idem u osnovu školu Aleksa Šantić. Hvala. Kako se ti zoveš? Zovem se Ananić Lara. U koju ti školu ideš i koji si razred? Drugi sam razred i idem u osnovnu školu Aleksa Šantić. Hvala. Kako se zoveš? Teodora. U koju ti školu ideš, u koji si razred? Despo Stefan Lazarević i idem u četvrti razred. Hvala. Kako si ti zoveš? Nikolina. Da li ti ideš u školu? Da. Četvrti sam razred, osnovna škola Skadarlija. Hvala. Kako se zoveš? Nikola. Koji si razred i koja škola? Drugi Skadarlija. Hvala. Kako se zoveš? Daza. U koju školu ideš i koji si razred? Idem u desanku, osnovno škola Desanka Maksimović i ja sam drugi raz. Hvala. Kako se zoveš?
Ja se zovem Stefan Cvijeć, idem u osnovnu školu Stefan Sinđelić, idem u drugi razred. Hvala. Kako se zoveš? Aleksandra Masurović. Koji ti školu ideš i koji si razred? U osnovnu školu Stefan Sinđelić. Lazo, ti zaređo pa krenuo odavde do kraja Evrope, mislim, stvarno. Pa to je naša Aleksandra. Bravo. Evo, sad znamo, imate vi još neko pitanje za ove velike, a? Ajde, dođite ovamo, slobodno da vidimo. Šta će sad, ajde vidim, šta ste smislili? Koliko imate vremena da vežbate na logorovanju? Imamo dosta vremena. Ne znam tačno na šta misliš, na vežbanje na u logorovanju, ali imamo dosta vremena. Da li ste nekad pošteđeni ostalih aktivnosti? Da. Kad se spremate za festival, jer kažu nemojte ništa danas da radite, samo vežbite, a? Vežbaju, oni vežbaju i uče da peju. E, to su vredna deca, moj lad. Da li vam se nekad mešaju u repertoar? Naravno. Naravno, pa normalno. Pa ne mogu oni da pevaju šta baš hoće. Izvolite. Hvala. Ko je od vas najpopularniji u pravljenju žurki? Pravljenju žurki? Johnny. Da li izviđačke veštine koristite i u životu i u školi? Da, naravno. Hvala. Sitni dečko Žika Mika došao je u jato. Pita njega vođa jata šta bi hteo bato. Čuo ja sam da se te video i parate. Poletarci od veselja, to je moja želja. Čuo ja sam da se te video i parate. Poletarci od veselja, to je moja želja. Druže vođa veli, a šta drugi kažu? Poletarci povikaše da se oni slažu. Poletarci ugliknu vođa stavišu. Al to Žika nije znao, pa je na nju spao. Poletarci ugliknu vođa stavišu. Al to Žika nije znao, pa je na nju spao. Noć mu postan crvenja, pokoda mu se ruga. Pa poveže Žika Mika daleko iz kruga, a za njim je lepe, od grča dečaka pet. Naravno što nos mu vežu, pa ga čusto sežu, a za njim je lepe, od grča dečaka pet. Naravno što nos mu vežu, pa ga čusto sežu. Dani u retri su prošla, već je Žika starac. U kući kod razlave je poletarac. Vrša mu se prvije, sad je njegov cjesec. Marama mu oko vrata, divne boje jata. Smeška mu se prvije, sad je njegov cjesec. Marama mu oko vrata, divne boje jata. I evo, pred sam kraj emisije je vreme i da se mi odužimo našim gostima. Izdavačko preduzeće Vulkan, odnosno njihova mala ekspozitura Vulkančić, rešio da pokloni ove dve divne knjige najmlađim izviđačima. O, pa izvolite, gospodice, vi ste najmlađi izviđači, je tako? Dobro, vama ću dati ovo. Gusarski ranac, vas dve, slobodno sad pročitajte, a vama ću dati super kutija za alat. Jel volite da majstorišete? Da. Jel volite da čukate? Jel volite da udarate malo? Da. Evo, to vam je to. Dakle, Vulkančić i mi smo već skoro spremni da odjavimo našu emisiju. I uvidjeli ste malo kako izgleda jedan život jedne škole, koja je zaista škola za primer. Videli ste kako izgleda i život izviđača. Ne rade oni samo sve one izviđačke veštine, oni pevaju i zabavljaju se. U ostalom, prikazali smo vam i kako može biti zabavno i u školi, i u odredu izviđača, i u prirodi, i u gradu, gde god da ste, samo se zabavljajte, čitajte, učite, pišite i uživajte. Gde su mi sad Sara i Aleksandra? Saro, Aleksandra, gde ste? Evo nas. O, čekaj da vidim. Aleksandra? Da? Ko ti je sad pao? Moj najbolji drug Jovan. Jovan, zdravo. Zdravo, dobar dan. Koliko imaš godina ti, Jovan? 56. 56 godina imaš? Sad ne, 95. Nešto si mi mlađahan za te godine. Mam. A jo, a stvarno ješ u neku školu? Idem. Koju? Branko Radičević.
Mahni tamo, jo, sad svi viču, ne, naš drug Jova, bravo. Saro, a čekaj, ovo, a ko ti je ovo? Moja najbolja drugarica Anja. Stvarno? Anja, koji si ti škola koji razred? Ja idem u osnovnu školu Jelena Četković i ja sam treći razred. Jel ti se sviđa ovo snimanje? Ti si bio specijalni gost na snimanju. Pa, sviđa mi se to mnogo. Ne, hoćeš da dođeš i sledeće snimanje? Verovatno. Evo videli ste, tako to izgleda. A vi, ako želite isto da budete gosti u našoj emisiji, ali samo pod uslovom da čitate, pišete, pevate, da ste veseli i da volite život, naša Facebook stranica je ovog trenutka Peđolino Kids Plus. Vidjet ćete je i slobodno dođite i vidite. Dakle, Peđolino Kids Plus. Emisija specijalno za vas. Još jednom pozdrav, ja ću sada čučem da biste videli ove fantastične face i lica iza mene. Mahnite slobodno, dođite i vi škola slobodno ovde. Jedan na pauzi za školu! Sveti đako na vaku, dođite slobodno ovde. Nama je srce puno kad imamo puno gostiju i to tako dobri gostiju. Saro, Aleksandra, nadam se da se niste umorili. Do sledeće emisije, doviđenja.